Grupa građana Pirota i naselja Tanasko Rajić danas je na uglu ulica Kozaračka i Vojvode Putnika organizovala protestni skup. Prema rečima predstavnika ove grupe građana Dragana Svetozarevića, razlog za ovo okupljanje je da se ukaže na nekoliko problema koji su se, prema mišljenju građana, pojavili prilikom radova na probijanju i uređenju Kozaračke ulice. Napominjem da smo mi kao građani, hvala Bogu, prvenstveno zadovoljni probijanjem ove ulice, bit će lakši pristup naselju i sve to, ali molimo i želimo da se ove dva, tri nedostatka koje smo sad ovde na protestu ukazali, da se jednostavno isprave. Znači kuća ova da se pomakne, da se ulica ispravi, da se napravi negde na polovini prolaz za automobile i za pešake. I imaš i ovdje još jedna situacija, šahta, znači šahta je negde pola metra malo višlja od kolovoza, verovatno je u planu, pretpostavljamo i mi kasnije da se to ispravi. O ovoj situaciji stanovnici Kozaračke ulice dali su svoj komentar. Pošto smo mi dugogodišnji komši ovdje, pitali smo, kaže, mene niko ništa ne pitao. Ni da se izuzme, ni da se plati, niti su mu ponudili neku cenu, ni bilo šta. Jednostavno čovjek nije upoznat. Ono što je bilo, porušili su i napravili su. Ali ja sam zboku razgovarao, kaže, niko mene ništa ne nudi. Zahtevi su ovo što je ovaj naš, moj kolega izdao vrlo jasno i nedvosmisleno, iskreno i pošteno. Opština treba da bude poštena, prvenstveno ona, i da mora da radi isključivo po zakonu. Branislav Kostić, direktor Direkcije za izgradnju opštine, celu situaciju komentariše ovako. Probijanje Kozaračke ulice na ulicu Hajduk Veljka se radi u potpuno u skladu sa projektnom dokumentacijom i građevinskom dozvolom koja je izdata. Mi u ovom trenutku nismo mogli da rešimo imovinske odnose sa jednim stambenim objektom koji se nalazi delom na trotoaru i vrlo malo na kolovozu. U proceduri smo i naša imovinsko-pravna služba rešava imovinski odnos sa ovim vlasnikom. Nadam se da ćemo jako brzo postići dogovor, ukloniti taj objekat i nakon toga ćemo doasfaltirati deo kolovoza i deo trotoara. Nelogično je da ovoliku investiciju zbog jednog objekta ne radimo, na kraju dobijamo kolovoz koji će biti širine više od 10 metara. Mi nemamo ulicu u gradu koja je toliko široka i neće biti ni na koji način ugrožen niti saobraćaj, niti pešački saobraćaj. Napravit ćemo i trotoarske površine, obeležit ćemo kolovoz, saobraćaj će biti bezbedan. Na tom delu imamo dosta problema sa još nekim objektima koji treba da budu uklonjeni, jer na samom tom ukrštanju ulice Kozaračke sa ulicom Hajduk Veljka potrebno je da se gradi jedan moderan kružni tok i imamo tu stvarno puno problema oko rešavanja imovine koje se polako rešavaju, ali čim budu rešene, gradit ćemo i kružni tok. Kozaračka ulica je jedna od ulica u gradu koja će kompletno biti uređena i asfaltirana, a ove radove finansira javno preduzeće Direkcije za izgradnju opštine.